Ja počnem uvek od sebe prvo. Ja počnem od sebe. A tebi sam ja iznad bolna tačka, ovde ne zanima me tvoje mišljenje uopšte, znaš? Ni mene tvoje ne zanima pa te slušam. Znači, nije ništa lično, nemoj da se tripoš, da se pitam meni nešto, nego govorim ti kao za drugara, za drugaru. Na ti prvi leš u krevet, tako da počni od sebe. Ako hoću nešto ti kažem, reći ću ti, nemoj da misliš da je to lično. Nemoj da se tripuješ, okej? Je. I nemoj da glumiš ti sad Beyonce, tako da... Ti si Beyonce. Lepo ti kažem, počni od sebe. Znači i ti i ostali, ima desetak ljudi koji ustaju odmah. Ja se uvek probudim. Jednom sam kenjao, kad sam došao od lekara, zato što su svi se probudili, a nastavljeno je prištanje. Samo zato sam jednom kenjao.